gotovo, ja sam jela. I povraćala. Majke mi. Pazi, mokro ti, ovdje sjedi ovdje. Od čega je mokro? Pa od... prosi. Ja osola. Mokro. Ne, ne, sad te sam stavio ovdje. Ne vati me za dupe. Tu nisu bukane su, ako ti je hladno tako. Zato što ne mogu jaknu da se kovčam u džemberu. Od dva pačete, pa šteti si ne. Uho, nije mi dobro, budem ti se. Ne vuče ti više ni krem da jediš, ništa. Ništa. Kakav crni krem, Zora. Je ti drago što je tako? Drago mi je što mi se ne jede. Pa da. Kako neće biti? Tebi nije hladno. Uopšte. Ovdje, gdješ da neću ti ja jaknu svoju. Da se ogrneš. Hoćeš da reći, ba? Što? Znači, ja da nije taj. Eto, jedi ti, ja ću da te čekam u izolaciju. A nemoj ta, ako me čekaš onda u izolaciju, onda... Nemoj me čekati, jer ja onda neću, ko zna kad leći. Hoćeš da budem sami? Pa, ako hoćeš da pričamo, budu ovdje. Jer ja kad dođem u izolaciju, ti ćeš zaspat leći. Bravo. Ide, ide. Ti si vojaž, brete. Dobro jutro. Nekad se na ovom čipu čupalo. Ajde, idem da donesem jakne ovog da gojam tak da drtiš. Po dijete neko. Ooh.